Dokumentarni film otvorenih očiju Marka Novakovića o Goranu Nikoliću, Ginisovom maratoncu, doživeo je svoju kragujevačku premijeru. U prepunoj sali Cineplexa kragujevačka publika videla je priču o Goranu koji je za 55 uzastopnih dana istrčao 55 maratonskih trka. Rođen je kao slabovida osoba sa samo 5% vida na jednom oku. Film je priča o Goranovom životu, misiji koju je ostvario, ljubavi za koju je umeo da se bori i da je sačuva. Svoju priču govori dok trči stazama kragujevačkih šumarica. To je priča o snazi volje kao pokretačke snage u čoveku, pronalaženju alternativa u životima osoba rođenih sa invaliditetom. Film slavi ljubav i život. Snimanje filma je bilo najkraće, a da kada kažem najkraće, mislim mnogo kraće od same ideje, od svega što se oko filma dešavalo, od pripreme. Prosto, snimanje filma je bilo kao, eto, kada pukne svet i kada se to dogodi u momentu, ali od ideje do realizacije je prošlo mnogo vremena, pre svega i činjenice da sam se dugo opirao toj ideji, smatrajući da bi snimanje filma narušilo neku moju početnu zamisao, koja je za cilj imala promociju sportskog centra Iskra, njeno predstavljanje ciljnoj grupi osobama sa invaliditetom i poruke koju sam uopšte nosio. A onda sam shvatio da zamisao prijatelja iz Delta Holdinga koji su inicirali snimanje filma takva da treba sačuvati od zaborava ljude koji su se našli u tom vremenskom okviru, ne misleći pritom, kada govorimo o njima kao inicijatorima, na njih, na sebe znači, nego na ljude koji su uopšte našli podržali, na vaše kolege koji su bili sa one strane mikrofona, sa one strane kamera, na sve ljude koji su dali doprinos da se to dogodi, da se dogodi Iskra, da se dogode maratoni, tako da na to smo potrošili dosta vremena, a onda sam shvatio da zaista, ako to znači društvenoj zajednici, što smo se igrali nekih dva meseca trčeći maraton, svi zajedno, obično tako kažem, ja nikad nisam rekao trčao sam, nego trčali smo, onda sam pristao da to uradim. Dobro, nisu drugi istrčali maraton, drugi su išli selektivno od mesta do mesta. Mogu li samo, kada kažete to, da ne bude samo da je to neka lažna skromnost, da zaista objasnim šta podrazumevam pod tim kada kažem trčali smo. U našem narodu i generalno vlada mišljenje da su pojedini individualni sportovi skupi, tipa tenis, plivanje i ostalo. Oni su skupi zbog toga što jedan čovjek povlači isti tim, istu logistiku kao i timski sport koji ima 22 igrača, računajući rezervu. Ja sam imao pratnju od dva čoveka na drumu i imali smo logistiku od još pet ljudi u bazi. Meni je bilo teže, verujte mi na reč, gledajući kolege koji su u kombiju, koji mili za mnom. Znači, možete zamisliti maratonca koji trči nešto između brzog hodanja i sporog trčanja. Pritom, mene su pratili ljudi koji su takođe rekreativci, koji su posvećeni fizičkoj aktivnosti i kada vidite da se njihova telesna masa uvećava danima i da oni samo sede i venu kao cvet, onako, da oni žele da rade to što ja radim, i verujte mi, više mi je bilo žao njih nego što je bilo žao sebe dok sam trčao maratone, i zato uvek kažem, trčali smo. A trčali su i ljudi koji su sedeli u kancelarijama, koji su svakog dana gledali izveštaje, navijali, i prva polovina mog maratona, zato sam ih lako i istrčao, protekla je u razmišljanjima, eto, pred polazak sam sreo ovoga i ovoga, nisam sreo, ne znam, ovoga i ovoga, ali znam da me i oni isto podržavaju i znam da kada se vratim će reći, je, navijao sam, bodrio sam te, i to se zaista tako i dešavalo. Znači, zaista je bila jedna sinergija, jedna ogromna sinergija, trčali smo. Koliko je bilo teško govoriti i trčati? Za vreme čitavog filma 42 minuta, to je trčanje i govor. Nije teško, to možda izgleda iz ugla čoveka koji nije u formi, u kondiciji, koji se ne bavi trčanjem. To je najlakše. Ja sam definitivno dok sam trčao sa grupama svojih prijatelja koji su me pratili, podržavali, pričao. Najmanji problem je to.
nije problem ni tok misli koji vam dolazi. Definitivno... O čemu razmišljate dok trčite maraton? Trčanje je zaista duhovna disciplina i moram pomenuti jedno ime, neka mi ne bude zamereno, to je naš cenjeni sugrađanin Dušan Soković, koji je ostavio veliki trag u arhitekturi našeg grada. Bio sam veoma mlad, dugo se znamo i bio sam mnogo mlad kad mi je rekao, on je čovjek koji i slika, pored arhitekture se bavi umetnošću, čovjek koji se bavi karateom, pa je meni to bilo malo čudno, borilačka veština i slikarstvo, a onda je on meni rekao, znaš, karate je više duhovna nego fizička disciplina. Zaista jeste. Za mene je trčanje duhovna disciplina i veoma često sam u mislima mnogo daleko u odnosu na svoj fizički deo sebe koji je tu negdje u Šumaricama, ali mi je najžalije kada dođem kući i kada nadvladaju neke dnevne obaveze i rešavanje nekih dnevnih problema i kada sam u mislima sa problemima i kada dođem kući i prosto se i ne sećam gde sam bio, nego sam rešavao neke probleme. Ali kada trčim i razmišljam o nekim kreativnim stvarima, onda samo dođem i sednem za računar i to stane na papir. Dakle, trčanje je, dok trčim ja osmislim neke najlepše stvari i sve, ako sam ikad nešto i kvalitetno uradio, to sam uradio dok sam trčao, tu sam osmislio, onda sam samo pretočio na papir ili predstavio nekome ko mi je pomogao da to i realizuje. Tu se rađaju lepe ideje i kreativne, možda zbog prirode kroz koju se prolazi. Jeste, i meni je zaista drago, ako je išta lepo u ovom filmu koji je predmet našeg razgovora, to je ambijent Šumarica koji je bio nezamislivo lep tada kada smo snimali film i imam utisak da je to planirano godinama, ne bi se dogodilo tako. Prvo je najlepši deo maja, to je Behar u najlepšem izdanju i to se ne može isplanirati, imate lep dan, moglo je da bude i kiša. A onda sam ja trebao samo da se dovoljno koncentrišem, da sve ono što nosim u sebi iznesem, da predstavim javnosti i da ni u jednom momentu ne oskrnavim tu lepotu Šumarica, da ne obrukam sebe, porodicu, prijatelje, ljude koji su toliko uložili u film i da iz tako lepih Šumarica izađe jedna lepa priča i po reakciji sugrađana prijatelja koji su prisustvovali premijeri, mislim da nisam podbacio, nisam obrukao. Sve preko toga dobro. Nisam videla neko ko je nezadovoljan izašao iz sale. Gorane, koliko pari patika si pocepao dok si trčao maraton? Nijedan. Ja nisam imao puno pari patika. Kažem puno, imao sam pet pari koje sam poneo sa sobom. Neka pravila nalažu da jedne patike posle istrčanog maratona odmore 7 dana kako bi se fleksibilni džonovi povratio, ja nisam imao taj komfor. Čak sam nekoliko puta napravio grešku, sam nekoliko dana zaredom trčao u istim patikama, ali je to je zaista prevladao psihološki moment, čista emocija i želja da se to uredi. Ne preterano znanje i ne preterano iskustvo. Ima mnogo iskusnijih ljudi od mene, verujte. Ima mnogo ljudi koji mogu to uraditi i više, međutim, verovatno nemaju motiva i sigurno da nije u pitanju iskra, da nisu u pitanju ljudi koji su me toliko podržavali, na koje sam želeo da ukažem na neki način, ne bih u tome uspeo, a sama ideja je nastala tako da imao sam utisak da moram da uradim nešto što je žargonski rečeno wow, nešto što je nesvakidašnje, da bih skrenuo pažnju i da onda kada ove vaše kolege dođu i kada pitaju što radite, da onda zaista i ispoštuju sve ono što kažem, da zavredim vreme u medijima i da prosto moja poruka ode do njih kojima je nema. Kakva je budućnost ovog filma? Prognozirana budućnost je takva da on proživi svoj festivalski život u toku ove kalendarske godine. Marko Novaković je zvanično saopštio da su ugovoreni nastupi filma na međunarodnim festivalima srpskog dokumentarnog filma u Melbourneu, Chicagu i Vancouveru. Rotary District Srbije Crne Gore je u pregovorima sa Delta fondacijom i Markom Novakovićem da film sada trči svoj maraton kroz gradove kroz koje sam ja protrčao, što bi značilo da bi on imao svoju domaću i regionalnu turneju u
u Srbiji i Crnoj Gori. Film ima, znači, imaće svoju turneju i festivalski život i mislim da bi kao kruna svega toga, tako je barem rekao Marko Novaković, film treba da bude emitovan nacionalnom TV servisu. Prosto zbog toga što neki festivali imaju uslov da film prethodno ne bude emitovan na televiziji i zbog toga je ova godina namenjena njegovom festivalskom životu. A kakvi su vaši planovi dalje? Posle maratona, posle filma, si očekuju sad da opet nešto veliko? Ja zaista nemam ličnih razloga da radim ništa veliko. Za mene ni ovo nije bilo nešto veliko. Verujte mi da sam u nekoj tišini uradio i mnogo veće poduhvate u Šumaricima, na Kosmaju, u svom zavičaju. Ne bih sad ni da govorim o tome, spajao sam ja i po 10 maratona i dok sam testirao sebe. Meni su najdraže medalje koje sam sebi, koje nisam okačio oko vrata, već sam upisao u svoj sportski kalendar i to ne mora niko ni da mi veruje, ja sam svećan od toga. Jednom prilikom, a to je bio, ja mislim, 22. ili 3. maraton, baš na ovom mestu gde sada govorimo, u sportskom centru Iskra, dočekao me jedan od najvećih savremenika motivacionog govora među sportistima, Vanja Grbić, član Kuće slavnih. I on je rekao da po njegovom sudu, po njegovom mišljenju, olimpijski pobednik nije onaj kome se okači medalja oko vrata i ko stane na postolje peva himnu. Po njemu je olimpijski pobednik onaj ko nađe dovoljno motiva da svako jutro ustane u 5 i od 3 koliko ima da sva 3. Ja sam ustajao i u 4 i svakog dana sam dao maksimalno sebe, ne sluteći ni jednog momenta ni da će se roditi Iskra, ni da ću trčati maratone. To sam radio prosto da održim svoju funkcionalnost, da prosto meditiram u lepoti Šumarica i zbog toga mi je ovog puta bila ta nedoumica, imao sam tremu da eto prosto to mesto koje je za mene sveto mesto, koje je za mene kao što je za monaha manastir, ne oskrnavim time što će izgovoriti jednu pogrešnu reč i to nadam se da sam bio opušteniji, sve bi to možda bilo i bolje, ali ispalo je ovako. Ako to može da bude neki moj prijedlog, da ovaj film može da bude pretočen u knjigu. Sve ono što je u filmu izgovoreno, sve ono što je bilo je možda još i više u toku maratona može da sadrži jedna lepa knjiga. U slobodno vreme ili to može sačeka neko vreme. Kad nema nekih aktivnosti. Film zapravo jeste ekranizacija jedne knjige koja je rukopis. Eto, znači, ovo je sada iz prve ruke za vaše slušalce. Zato i kažem da ovaj vaš predlog jeste vizija. I sada ste me isprovocirali da vam kažem onako šta je bilo u fokusu cele ideje, neplanirano, jel? Bio je to neki 47. ili 8. maraton, to već tamo na sajtu ima, i bila je to Banja Luka. I dok sam trčao, samo sam se jednom upecao da izađem u društvene mreže, da vidim šta to, kakva je to reakcija na ono što radim. Imao sam neprospavanu noć koja me je koštala mučenje narednog dana i shvatio sam da je moj zadatak da ja istrčim maratone, a onda da sednem i da vidim. Međutim, tada sam pročitao slavospeve o tome što radim, o tome kako, o javnom nastupu mom, pored trčanja, i to je napisao Aleksandar Bojić, Sale Bojić, sa kojim je sada veže, eto, prosto poslovno-prijateljski odnos. Čovek koji je u službi za informisanje Delta Holdinga, čovek koji je dete Večernjih novosti, jedan od osnivača Frankfurtskih novina, i on je fokus stavio na to da trči čovek koji ne želi da sruši Guinnessov rekord uprkos uverenju novinara da to radi, nego da želi da postavi novi, da nema destruktivan stav, što se meni jako svidelo. I tog 47. 8. dana sam ga pitao: Sale, reci mi prijateljski, ukaži mi prijateljski na ono što treba da popravim, mislim, ne interesujem sada pokole, pažnja se povećava, poduhvat se bliži kraju. I on je rekao: ne, ništa tu ne treba menjati, samo treba uraditi nešto što je teže od maratona za tebe, to je kada se sve završi da sve slegne, da uzmeš duboko vazduh i da napišemo knjigu. Meni je to izgledalo u tom momentu preambiciozno i prepotentno, moram reći, i nadmeno, ali iskreno nisam ni video šta ima po tome da se piše trčim, 55 dana. Međutim, on je pronikao
saznao je nešto u školi koju sam završio u Zemlju za slepe i slabovide, bavio se mojim psihološkim profilom, profilom moje ličnosti, i onda kada smo se videli rekao je zaista treba pisati knjigu, i onda smo on i ja ovako kao vi i ja razgovarali. On je postavljao pitanja u šali, da kažem, od toga zašto si rođen, kada si rođen, i prva spoznaja toga kako vidiš, kada si shvatio da vidiš drugačije od ostalih, kako je poticalo školovanje. I zapravo je ta knjiga u rukopisu, evo ja prvi put javno govorim o tome, i ta knjiga je, eto, redak primjer da pre nego što je izdata bude ekranizovan. Ceo scenarij koji radio Marko Novaković je rađen na osnovu rukopisa te knjige. Mislim da sada sa knjigom ne treba žuriti, i prosto Sale Bojić, koji je ovaj primarno čovek iz novinarstva, i sam je rekao ovo nije novinarski tekst, ja ovo moram, treba mi malo vremena, i sledi knjiga. Znači, eto, to je odgovor na vaše pitanje. Znači, knjiga je u rukopisu i ona sledi. Nekako ovo je samo ekranizacija. Nekako je to logičan sled da bude i knjiga. Ono što je meni interesantno bilo je ljubavna priča koja je sastavni deo filma, koja je izazvala buru emocije u sali. Jeste, to je meni bio zapravo najteži deo mog javnog nastupa. Zašto? Pokazati emocije ili... Ne, nije problem, meni nikada nije bio problem pokazati emocije, ja prosto i nemam tu vrstu zadrške da pokažem emocije, i mislim da treba biti iskren i emocije ispoljiti, ali prosto živimo u burnim vremenima. I ta priča je posebna priča, i po mnogima je priča za film 7 Oscara. U tom delu filma sam se prema reditelju ponašao, rekao bih, kao dobra devojka, da mu se dam tek onoliko koliko ja to želim, a opet da zadovoljim i njegova očekivanja i očekivanja cele ekipe i ljudi koji su našli oko filma, ali i ljudi koji me i lično poznaju. I prosto ako izađete za trenutak u javnost, onda javnosti koja je navijala za vas i dugujete da kažete ono što ona očekuje. To je priča o mojoj prvoj ljubavi, koja je bila osporavana zbog toga što je ta moja velika ljubav bila zabranjena do neba i nazad, rekao bih. Ona je otpočela u vreme kada je otpočela i prva velika kriza u našoj bivšoj domovini. Moja prva ljubav, moja devojka je bila Albanka, ja Srbin, i kako smo mi često govorili, njeni roditelji su Albanci, a moji Srbi, a mi smo se izjašnjavali kao Jugosloveni. Tada smo imali zajednički imenitelj, prezirali smo i sve razlike koje su nam stvarale probleme, to su religije, i što je to više bilo zabranjeno, mi smo se više vezivali. Kada smo odlučili da našu emotivnu vezu realizujemo brakom, ali što ranije da nas roditelji ne bi sprečili u tome, tako da je u jednom momentu, kada smo to zaista i uradili, intervenisala i policija, jer je Rukija bila maloletna. Djelilo je samo 3 mjeseca od punoletstva i policija je morala da je vrati svojim roditeljima. Ona je bila u nekoj vrsti kućnog pritvora i smogla snage da krene u još jednu borbu. Eto, verujući mi, iako sam ja takođe bio dosta mlad, te godinu dana stariji od nje, nismo imali podršku ni mojih roditelja i nismo pobedili u toj borbi. Tamo je sadašnja supruga. I to je redak primjer, verovatno nikada ta ljubav ne bi ni trajala toliko dugo da nije bila toliko zabranjena, jer sve što je zabranjeno nekako ljudi još više veže. Reditelj je insistirao, čuvši tu priču, da i bacio na nju akcena, znajući da će ona verovatno da zatitra emocije svih ljudi. Ja sam se plašio da ta priča ne uvede u patetiku, jer je predmet bilo trčanje maratona. Međutim, čuvši kritička mišljenja svih ljudi, utisak je da su kroz tu priču prepoznali jedno breme, teškog vremena koje nas sve opterećuje. Jer sam na kraju, kada sam rekao da je ljubav pobedila i da su naši roditelji sada, koji su tada prepoznavali našu vezu kao veliku porodičnu bruku, sada srećni zbog naše sreće, priznali da smo bili u pravu i da je moj otac u jednom momentu rekao u trenucima iskrenosti, da je moj Goran oženio 50 Srpkinja, ne bi bile kao jedna moja Rukija, nego bila sva draga snaha. Isti je utisak i sa druge strane. I iza toga sam rekao da bih voleo da i naši narodi više budu posvećeni ljubavi i zajedništvu, nego gajenju problema koji nas razdvajaju,
onda su ljudi prepoznali breme svojih problema, breme onoga što tišti sve nas i vidjeli da ljubav pobeđuje. Ne mora to da bude, da budu muško-ženski odnosi i takve ljubavi, ali ljubav prema životu, prema ljudima. I mislim da je to dotaklo ljude i da je tu Marko prepoznao suštinu cijele priče, suštinu mog životnog maratona i u meni borca koji, eto, nijednu svoju bitku ne ostavlja, što kaže, jednu borbu ne dostavlja nedovršenu, nego eto, mislim da je u tome uspio i mislim da ja nisam rekao više nego što bih trebalo. Jer vrlo često danas, bilo mi je iza toga važno mišljenje porodice, koja nije povređena tim mojim izjavama, jer vrlo često ljudi zarad sopstvene popularnosti uđu u reality showe i spremni su da kažu i najzadnje svoje tajne i da otkriju svoje intime samo da bi bili popularni. Bio bih jako nesrećan da sam u tome pogrešio, ali je utisak svih gledalaca da sam našao pravu meru i jesu drago. Jesu gledali roditelji film? Ne. A supruga jeste? Supruga jeste. Šta kaže? Nismo mnogo komentarisali To je prosto neka ovako tvar koja je za nas, ali ja ne kažem bolna, ali neugodna tema i prosto nisam tu napravio korak više i to je to. Ono što je meni još bilo interesantno, to ćemo sada na kraju da kažemo, ona pesma Unazad. Sigurno sam rekao mnogo više o tome, od onoga što se vidjelo u filmu, a eto možda je baš radio i portal i medije na kojem vi radite mesto da se kaže i da objasnim to. Zašto sam to uopšte u filmu spomenuo? To je neki dar koji su otkrili drugi, jer sam u nekom momentu izgovorio neku reč unazad kao dete od 9 godina, pa su se začudili, a onda sam ja se čudio, misleći da to može svako i prosto je to nešto što sam nosio u sebi. I onda sam shvatio da to mnogo mali broj ljudi može. Jedino gde sam to video kao dete, Oliver Mlakar je u jednoj svojoj kviskoteci imao gosta koji je govorio u nas. I tražio je sagovornika za njega da napravi neki šou, da ima dva sagovornika koji govore unazad i nudio je i novac. Međutim, ja prosto tada nisam želeo ni po cijenu novca da nastupim u tome. I tek sada poštujem tu svoju odluku, jer i tada je u meni kao detetu bilo uvreženo ono način na koji su me vaspitavali moji stariji. Ja često to kada govorim na nekim javnim nastupima pokažem, ali za radio, za ovakvu vrstu intervjua ću reći, uvek su moji govorili, dok ne obrišeš dobro, ne obrišeš znoj sa čela, nema ni uspeha, ni novca, ni bilo čega. Ja sam zaista, to sam rekao, u filmu, ali i reditelj, jel tako, izvuku segment. Ja sam imao mnogo lakših načina, ako mi je Guinnessov rekord bio cilj, da do toga i dođe. Mogu sam sedim u fotelji da govorim unazad i verujte mi, ja unazad mogu tako brzo da izgovaram reči koliko ne mogu da, mislim, mogu da, koliko ne mogu da izgovorim, prosto to ključa iz mene i najkomplikovanije. Ali se nisam opredelio za to i nisam se opredelio da od sebe pravim cirkus, nego sam hteo da nekim zaista vanrednim poduhvatom u kome se prolivaju i znoj i krv, a objasnio sam zašto i krv, to uradim, a ne da... E sada, kada sam kasnije pokušao da dešifrujem taj dar, tu mogućnost da brzo izgovaram reči unazad, došao sam do jednog vrlo zanimljivog podatka koji sam čuo od psihologa. Čulom vida usvajamo 95% informacije iz okruženja, a samo 5% su druga čula. Miris, ukus, odabir, sluh. Ako se to uporedi sada za kompjuteraše IT generacije, to je isto kao na hard disku, što ga više napunite, manje je prostora za drugo. Znači, ako se oslobodi 95% prostora u mozgu, ako vi u tom delu mozga koji je namenjen čulima, onda druga čula preuzimaju tu funkciju. To lekari zovu prirodna kompenzacija. U toj prirodnoj kompenzaciji dogodi se ta vrsta prečice ili, kako kažu kompjuteraši, shortcut. Da mozak dobija sposobnost da brzo rešava neke probleme i neke situacije. Kada sam to shvatio, onda sam shvatio da tu brzinu ne treba da iskoristim za neki show ili za cirkus,
nego da se posvetim intelektualnom radu, da radim projekte, da radim neke stvari koje će otvoriti nama, a ne da sada izađem u javnost i da govorim unazad da bismo od toga pravili neke zabave. U tom kontekstu sam u filmu predstavio tu mogućnost da mogu da govorim brzo unazad, pa sam kroz jednu pesmu simbolično to i prezentio. Možemo da čujemo ili pesmu ili nešto? Možemo da me juče, rekao sam možemo da čujemo. I bilo je veoma zanimljivo, recimo, da kada su moji drugovi prvi put čuli to, stavili su mi jedno iskušenje da prenosim fudbalsku, da prevodim fudbalsku utakmicu koju je prenosio Jordan Ivanović, vaš kolega, sportski komentator, koji je važio za čoveka koji najbrže izgovara reči, mislim da je mogao oko 100 reči u minutu. I evo, za vas ekskluzivno ovako, recimo, improvizacija prenosa jedne fudbalske utakmice. Jo, može. Ina vas u celog odbrečeva, je smo već sen karam, gešen gečeno i se desim ten utr, taba to den čo. I tepter su zgote pa ovo sanu se nešto svega osobi u labdovu. Uđem gdje ne vrce da žena zitra. No i da se ne vrce da žena, nu pod od genijalstvo ACM. U nekom slobodnom prevodu bi to bila najava jedne fudbalske utakmice, eto, poštovani slušalci, ja se javljam sa stavljena... Koji igre, ja nisam shvatila. Crvene zvezde, gde za koji trenutak treba počnem peti meč, deseta kola fudbalskog prvenstva se bio u futbalu između Crvene zvezde i Partizana i tako ne. Znači, otprilike uvod u jednu fudbalsku utakmicu, sad nisam rekao doslovce, ali ako biste vratili, mogli ste da vidite, da čujete tačno. Pa recimo, kada su me testirali prvi puta, shvatili su kad su me pitali hidrocentrava, Arten Zordvih, se kaže unazad. Ljilja Savić, Aljan Ćivas, Joka Tatšan i tako nešto. I recimo, pevao sam himnu, sad ovu novu ne znam, ali Hej Sloveni mogu da vam onako, kao ne baš dobar sluhista, otpevam ili neku pesmicu koju hoćete, ali ide, to ide zaista. Ali mi nije, kažem da mi je bio motiv da se okitim nekom Guinnessovom medaljom, to sam mogao, zato sam to rekao, mogu sam raditi mnogo lakše, bez znoja, i bez prolivanja krvi, ali kad govorimo o krvi, prvo mi je, da, mnogo ružno govoriti o krvi, mislim, ali prosto je suđeno da ako radite takav poduhvat, se to i dogodi. Imao sam jedan pad koji je bio vrlo, vrlo nezgodan, gde sam odrao dlanove na makadamu, zaista je bilo puno krvi. Onda je otpao jedan nokat, nisam o tome pričao nikada sada, na palcu imao sam tesne patike i tako, mislim. Eto, u tom kontekstu sam govorio malo unazad i zasmijao publiku. Bilo je smeha i u Beogradu i u Kragujevcu. Zaista imam potrebu da kažem, lepo je setiti se sada posle, evo, 33 godine. Dok sedim i govorim sa vama, prožima me jedno sećanje i imam utisak kao kada čovjek u 50 godina koliko imam sada sedne u đačku klupu koju je naučio prva slova i pisao kose crte. Kada ste vi kao mlada novinarka i ja kao neko ko nikad nije stao pred mikrofonom radio jedan intervju kada sam delovao veoma smešno. I zaista je lepo sada kada imate toliko javnih nastupa, kada odavno ne znate za to šta znači trema, opet sednemo zajedno i govorimo o tome da se za tih tri decenije i nešto tako su se izdešavale neke stvari i nikle neke trajne vrednosti javna dobra koje ostaju generacijama iza nas i prosto evo kroz ovaj intervju sačuvamo sećanje na nas iz ovog vremenskog okvira i hvala vam što eto sada govorimo na ovu temu. Meni je mnogo drago što sam dobila poziv da gledam ovaj film. Meni se jako dopao. Goran Nikolić je za mene izuzetno veliki čovjek. I delima i svima što je radio. Hvala. Baš mi je drago. A taj prvi intervju trebalo da sačuvam jer je to bio i moj prvi. Skoro sam razmislio nešto. I često se čovjek nađe u nekim razmišljenjima koje ne vrede ni pola uvodu van. Pored sve tehnike, pored svih savremenih tehnologija, postoje stvari koje ne mogu, prosto je Bogom dato da se ne ovekoveče. Nikad niko neće, da to sam siguran, da snimi svoj prvi poljubac. I neke stvari koje su mnogo vredne i koje treba doživjeti. Prosto je to nemoguće. I ja zaista imam nekoliko mnogo dragih prijatelja,
Jedan od njih je recimo Sale Dunkić, Books Computers, koji nas je prvi podržao, i taj prvi naš susret je tako jako snažan utisak ostavio na mene da sam otišao jednom i rekao, ajde da, kad smo već napravili klub koji je nešto vredeo, kažem, volio bih da za arhivu imam neku sliku dok još nismo obojica sedi, dok ličimo na one ljude koji su se tada upoznali, i ta slika mi se pobrisala, odnosno fotoaparat je ovaj crko i nikad nisam imao. Evo, sinoć je bila prilika da se slikam sa još jednim isto tako dragim čovekom, Ivanom Vučkovićem iz Delta Holdinga, i to je slika koja meni lično mnogo znači. Znači, klubu verovatno neće mnogo, ali za moju arhivu da. I ovaj, prosto nije suđeno da neke velike stvari da neke... ostane zabeleženo. Jeste. Film je režirao Marko Novaković, koji se gledaocima u Kragujevačkoj plazi predstavio putem videolinka. Žao mi što večeras nisam tu sa vama u premijeri filma Otvorenih očiju u vašem gradu. Siguran sam da vam je priča o Goranu Nikoliću pokazala koliko sjajnog sugrađanina imate i da vam je dala veru i nadu u to da i maratone vlastitih života možete istrčati sa puno optimizma i dobrih alternativa. Pozdravljam vas iz montaže Beomedia kreativne produkcije u kojoj smo montirali ovaj film i želim vam svako dobro. Specifičnu muziku komponovao je Vladan Vučković Paja. Ja sam kompozitor muzike Vladan Vučković Paja. Vladan, je bilo teško propratiti muzički ovo što je rađeno kamerom? Pa nije, jer je bilo puno inspiracije, priča je toliko životna i toliko originalna i toliko motivišuća da sam se ja samo nadovezao svojim talentom za koji mislim da je odradio pravi posao. Pa, bilo koliko dugo se to radilo? Postojali su motivi već ne kompozitorski koje sam ja uklopio u neku muziku za koju mislim da nije bio predug proces, ali je bio kvalitetan i bio je sadržan. Muzički producent bio je Perica Kaluđerović. Sama priča po sebi, upravo sad smo komentarisali, sama priča po sebi je veća od svih nas, to je bukvalno bilo zadovoljstvo samo da je čujemo, već je gomila ideja bila ispred svih nas, tako da je ta saradnja bila vrlo brza i plodonosna, ali nadam se da smo uspeli da makar to divljenje prema Goranu, da na svoj način, svaku na svoj način da prenesemo tamo na platnu i da tu emociju podelimo s ljudima i mi kao stvaraoci unutar filma. Direktor fotografije bio je Vladan Obradović. Ovo je bilo užasno izazovno zbog same ideje gospodina Gorana da pretrči 55 maratona i kako u stvari tom jednom ogromnom izazovu parirati filmom koji treba to da zabeleži. I onda je to prosto pala odluka da on je pristao da trči, mi smo pristali da to ispratimo. Nadam se da je publika uživala. Mi smo se maksimalno potrudili da njegovu priču iznesemo što bolje i što lepše. Za 55 dana Goranovih maratonskih trka iza kamere je bio Miroslav Aksentijević Aksa, koji je zajedno sa Markom Novakovićem napravio scenariju. Samo snimanje nije bilo toliko naporno što se ticalo završnih scena filma, koliko ono snimanje, koliko je trajao maraton, to je tih 55 dana. Jer ja dok sam snimao i dok sam pratio Gorana kao oficijalni snimatelj za Guinnessa, ja sam tokom maratona jednog trenutka došao na ideju da sve to već kad radim pakujem sa tri kamere, jer to su bili neki zahtjevi za Guinnessa, zašto ne bi sve to radio malo proširenu verziju, odnosno snimao neke kadrove koji će kasnije da nam posluže za dokumentarni film, koji su nam i tekako poslužili, i evo plod toga ćemo da vidimo večeras. Jeste vi zadovoljni filmom? Pa znate šta, sad možda je neskromno da kažem da ja jesam, ali čuo sam da kritike da su baš pozitivne i čujem da će na međunarodnim festivalima na kojima je već konkurisan i pozvan da učestvuje, da će da ima zapažen rezultat. Goran je jedinstvena ličnost kakva se nesreće često u životu. Sve što je u životu radio bilo je jedinstveno i ljudski veliko. Postigao je vrhunske rezultate u sportu, ali i životu. Osnovao je prvi golbal tim kod nas,
Na tandem biciklima prvi gradio mostove od Kragujevca do Mostara, doneo nam Iskru u Kragujevac, postao Guinnessov maratonac. Film je nastao samo kao posljedica svega što je uradio. Poštovani slušalci, bilo je to sve za danas. Otvorenih očiju, film o Goranu Nikoliću gledali i u njemu uživali Bojan Radošević i Ljiljana Veljković.